Da li ste danas izdvojili makar 4 minuta za sebe? Ako niste, možda vam baš ovaj video to promeni. Živimo u vremenu kada se čini da je brzi način života postao naša nova stvarnost. Stalno smo u pokretu, pod stresom, zaboravljajući ono najvažnije, naše zdravlje. Zanemarujemo signale koje nam telo šalje. Ne spavamo dovoljno, jedemo nezdravo, ne krećemo se. Sve to ima posljedice koje se pre ili kasnije naplate. Ali dobra vest je, ne morate da menjate sve preko noći. Čak i 4 minuta dnevno mogu da naprave razliku. Udahnite duboko, prošetajte, pojedite voće. Dajte svom telu i umu ono što im je potrebno. Vaše zdravlje je vaše najveće bogatstvo. Ne čekajte da bude prekasno. Investirajte u sebe, već danas. Nađite tih 4 minuta. Usporite, udahnite, živite. Ako vas je ovaj video inspirisao, da preduzmete prvi korak, lajkujte, zapratite i podelite u komentarima vaše male rituale za zdraviji dan. A od sutra, svakog dana, delim po jednu afirmaciju koja može pomoći da se osjećamo bolje, mirnije i povezanije sa sobom. Ne propustite!